neće bez grejanja, naravno. Pa dok ne rešimo ovaj fiber i Disney, jebiga. Traži da se zagreje. Da ideš na Dunav? I pozdrav ljudi i dobrodošli u novi video. Uglavnom, tu smo kod našeg dobrog poznatog IMT-a. Zakačen je automizer. Ispran je iznutra, ima malo vode. Krećemo znači sa još jednim automizerom. Vidjet ću, pošto ja krećem na posao, da ću moći da vam snimim i te delove prskanja. U principu, zbog velike temperature, rasvetavanja, rane kajsije, moramo da krenemo sa prskanjem. U jednom delu ću vam ubaciti koji se preparati koriste u celoj priči. U principu, pre same upotrebe, kada vam automizer stoji tokom cele sezone u garaži, kada se naravno više ne koristi, je bitno da kada ga ponovo zakačite, isprobate. Evo ljudi, testira se. Evo vidite kako bacaju nove. Šta u prevodu znači isprobate, varijanta je ta da morate da ga napunite. Mi ga obično punimo do ovde negde, da pređe malo onaj dole nivo gde se nalazi pumpa. Sipamo najobičniju vodu tu i ćale ga otera najbolje na neku veliku prostranu zemlju. Mi to zovemo dole na keju na Dunavu, gde nema naroda, i tu uzmemo i isprobamo automizer. Razlog je taj što ako je ostalo nešto od otrova, mada to mi uvek više puta ispiramo, ne bi znači neko slučajno udisao ili slične stvari. Nakon toga, kada vidimo da je sve ok, znači tovari se kompletna priča, pravi se, što se kaže, čorba. Nisam jako da ga malo promesam i da odstoji dok popijem capu. Sve to plavo prskanje, takozvano plavo prskanje na bazi bakra. Znači sad se prska bakrom pre nego što krene vegetacija 100%. I kreće se sa prskanjem. Naravno, jednom nam se desilo, jeste da to nismo uradili. Svu čorbu smo pripremili, napolio je automizer, znači skoro ceo, 330 litara je ovaj, iskra kranj, i ovaj počelo je da curi. Obično budu problemi membrane na pumpama. Cijela pumpa kao pumpa mi smo je reparirali, ali membrane znaju da odu. U zadnje vreme smo počeli da kupujemo agromehanikine i za sada smo prezadovoljni. Evo kažem, druga sezona za redom nema tih problema. Međutim, prvi put ove godine se desilo da nam je više puta pucala ova grana koja snabdeva puževe sa hemikalijama, i ovog puta smo ih zamenili kompletno. Znači, evo su stare, vidite kako su bile varene. I kaži mi samo čime prskamo, da kažemo ljudima. Plavo prskanje u goranom sad trenutno. Radimo pungoran, čistim pungoranom, stavlja se dupla doza dok ne krene vegetacija. Ako je krenula vegetacija, onda se stavlja normalna doza. Kilo pungorana na automizer je normalna doza. Ako miruje nešto, je dupla doza. Eto su nove tu, ide samo da ga probam. Znači kompletno nove su stavljene. Eto, kažem, posle 30-40 godina koliko automizeru ima, jer je kupljen bukvalno kad i traktor, su više puta varene i najviše su problemi na ovim sastavima. Sada su kompletno zamenjene, puževi očišćeni, mrežice unutra i filterčići oni očišćeni. I pozdrav ljudi, još jedan put eto da napomenemo da je sponsor ovog videa dobro poznati Armitek, koji pravi jako kvalitetne lampe koje imaju domet od 150 do 750 metara.
Prvi link u opisu vam je www.armitek.de gde imate 15% popustu, 15% popusta uz kod Paunić. Ispod njega vam je dobro poznati Car Vertical gde imate 20% popusta na proveru automobila po broju šasije, dakle po VIN-u. Nemojte kad kupujete auto da vas neko laže da li je auto udaran, kraden, da li je auto slučajno vraćena kilometraža, ili ako želite da kupite auto koji je negde daleko 200-300-500 km uz proveru i popust, takođe možete to da obavite. I ispod vam je dobro poznati Surfshark VPN, surfujte bezbedno po netu, gledajte Netflix u full varijanti kod nas u zemlji i dobijate 83% popusta, 3 meseca fraj. Tako da sada je dobio i ove nove liniju, ovu novu za snabdevanje hemikalijama koja ide preko otrova. E sada, ono što je jako bitno da nagovestim u cijeloj ovoj priči jeste, na primjer, kao što vidite, puš. On ima, jako je važno, ovo pričam za one koji trebaju tek da se bave poljoprivredom. Nemojte da komentarišete ko to nije znao, ko to ne zna ili tako dalje, tako dalje. Jeste da na samom pužu, pričamo o ovom tipu automizera, imate ovaj jedan kružić, vidite tu, i on mora da bude u pravcu puža. Ako je to u različitom smeru, kao na primjer sada ovako, onda nema prskanja, to jest nema na tom pužu, neće izaći ništa, to jest hemikalije će biti na svim, ne samo na tom. Znači, jako je važno kada skinete puž da bi ovo zamenili ili vam je puklo, može da se vari, ali to nije trajno rešenje, jeste da znači odvrnete ovaj šav, skinete kompletan puž, zamenite liniju. Kada vratite liniju, jednim ključem zatežete ovo, a ovde 13-icom držite. I uglavnom je bitno da vam krug bude ovako. To vam je sad jako važno da vidite. Šta je takođe bitno, rekao sam vam, pumpu, servisirajte često pumpu i pritisak u pumpi. Ako se ne varam, brzo stigne atmosferu, ali pokazat ću vam ovde tekstom, tačno imam zabeleženo za automizer, eto te neke stvari beležim, zašto? Pa zato što sutra ako ne bude ćaleta da ja mogu sam neke stvari da nastavim. On mene generalno štedi što se tiče prskanja, ne dozvoljava da ja to radim, iako imamo i masku i odelo i sve ostalo, kaže neka ja ću, kad me ja ne bude mogao onda ti nastavi, tako da je to to. Ništa, u principu, kao što sam rekao, isproba se automizer. Sve puževe možete da pregledate, odvijate ovako i unutra vam se nalazi plekčić i kao taj filterčić, ako je slučajno zaprljan, obavezno to vodite računa. Ćale radi pripremu čorbe na taj način tako što prvo spremi čorbu, napuni automizer do pola, sipa deo čorbe, ponovo ga napuni, sipa deo čorbe. Zašto? Pa upravo zato da ne bi došlo do začepljenja, iako mešač radi svo vreme, bez obzira na cijelu priču, na taj način vas savjetujem da i ovako nešto uradite. Nakon svakog prskanja, obavezno dobro operite automizer, sada je preskočeno, kao što vidite, recimo ovde, dole i tako dalje, je razlog što se prskanje nije završilo i ovo sada smo sa tim krenuli. Update što se tiče farova, jako je dobro što smo skinuli onu šipku, zašto što sad u tom izer pod još većim uglom možemo da podignemo, šipka je smetala, eto, držali smo to jedno vreme, sada to malo ružno izgleda ovako, ali tu ću staviti neke čepove, gumene ili ne znam ja, one sa onim šeširom, možda i ovako neki šraf nađem pa da začepim to, tako da je u principu to. Zdravo komšo! I eto ljudi, to vam je to u principu što se ovog videa tiče. Što se tiče IMT-a, radi kako treba, pali kako treba, vuče kako treba. Naravno, uvek savjetujem kada neke stvari hoćete da probate ili nije vam traktor palio, uvek ga upalite, prekontrolišite sve tečnosti, podmažite, jer mašina zimi nije radila, a svi znate da kada je zima, krhkosti su velike i možda se desi svašta. Kako sa automizerom, tako što je bro, kako sa automizerom, tako i sa, ne znam, tanjiračom, plugom, šta god da neko koristi. Od toga, rana kajsija je totalno se rascvetala i bilo neki jači mraz ako bude, sa njom je malte ne gotovo. Nažalost je tako zato što se temperatura menja, vidite i sami kako je cijela situacija. Sad je toplo, napolju je skoro 15 stepeni. I uveče se spušta čak do 2. Znači, jedan jači mraz i rana kajsija odlazi.
sam IMT, to smo više puta nagovestili, šta ćemo raditi, da vas ne dajem više oko toga. Ide jedno dobro pranje sada kada se ovo sve završi, kompletno pranje, i onda ću ja krenuti polako, evo vidite, pošto nije svuda lepo oprano, ostalo su ovi tragovi od prskanja, znači ide kompletno pranje, odmašivanje, nakon toga ću rešiti diht masom, viktorencom, ovaj dole deo, svi koji izgledaju 5.3.3, evo, prilike, ne znam koliko mogu da vam snimim, evo, gde vidite crvenkasto pravo, evo ovde. To ću odmastiti i ponovo naneti Victor Reins masu. Prvi put to nije korišćeno, korišćena je neka domaća do 350 stepeni. Međutim, Victor Reins ili Erling su vam daleko bolje mase za zaptivanje i tri put su skuplje nego ove i sa tim ne možete da pogrešite. Znači, lepo se odmasti, nanese se, gde god takođe imate, možete i dalje tu naneti. Ovo ćemo skroz odmastimo i ništa, dalje čekamo majstora i to je to. Kad završimo s majstorom, radit ćemo jedan servis kompletan. I to je to. Jako mi se sviđaju ove linije nove, nisu jeftine, ovo nisu jeftini delovi, ali ja to kažem, posle toliko godina red je da se i mašina na mašini nešto adaptira tog istog tipa. Pored servisiranja pumpe, ovo su glavne njene neke stvari, puževi, to treba da pregledate, u principu burence ako negde curi, ne znam da li može da se vari, ja to sada nisam imao problem, ali i u principu to. Što se tiče same kosilice za koju sam vam pričao o prodaji, prodata je. Ovo je prodato, tako da ne morate više niko da me pita u komentarima za to. Otišla je, čekamo samo čoveka dođe da je preuzme. Nakon odmašivanja, majstor i svega toga, prelazimo da sredimo instalaciju. Negde mi fali, da li masa plus šta god na onoj strani. Vidjet ću šta se tu desilo. I to je to u principu, donećemo, uzet ćemo i crnu tablicu IMT Gang ovog sedišta, možda se desi da uzem na nekom vašaru IMT ovo sedište pa da ga ja repariram deo po deo, a ovo na kraju mogu da prodam ili eventualno neki giveaway, ali o tom potom, eto, vidjet ćemo. Ovo je buldužarsko sedište, ali je jako udobno, široko je, ima širok sedalni deo, imate ove ručice sa strane gde možda stavite ruku, tako da mi se mnogo više sviđa nego IMT ovo, ali eto, da bude sve originalno. Ništa ljudi, eto, to bi bilo to od ovog videa, eto mali update šta smo uradili na mašini, odnosno na priključnoj mašini, tako da eto čisto to trebate da znate, eto updateujem vas o svakoj nekoj stvarčici, a ovde ću vam ubaciti jedan deo prskanja na kraju koji je ostao do kraja, pa eto da čisto vidite i kompletnu tu priču. Hvala svima na prošlom videu koji ste izlajkali, iskomentarisali, tako trebamo svaki da radimo, zato vas molim i ovog puta, ostavite like, ostavite subscribe, to je jako meni važno, i ostavite komentar na svaki video, zbog velikog rekomendala smo za kratko vreme dobili dosta veći broj pregleda i vraćamo se polako na onaj daily upload. Sljedeći video, ili možda prije ovog, ćete gledati vaše mašine, razlog je taj što sam snimio video sa mašinama, međutim, OSB, OBS mi je zakočio i ceo video je bio ukočen. Ne znam što se desilo s OBS-om, snimio sam sat i 42 minuta vaših mašina, to ste mogli da primetite kome sam lajkovao sve, međutim, očajno je sve ispalo, sve je zakočilo i ništa nisam mogao da upotrebim od materijala. Nakon edita sam mislio da će se ispraviti, međutim ne, tako da sat i 40 minuta smo bacili u vetar, morat ću ponovo da izeditujem. Tako da, eto, to bi bilo to. Ljubim vas, brat, like, share, sub i naravno, nemoj zaboraviti Instagram, Paunić IMT, očekuje nas na 1000 followera, giveaway. Ćao.